Halo. Halo, gospodine Đelić, dobar dan. Dobar dan, ovde Andrija kraj telefona, imam 17 godina i sada stojim pred kamerom dok vas zovem. Da, htio sam da vas pozovem na konferenciju Budi muško kluba. Možda ste čuli za taj klub. Niste? Pa dobro, u svakom slučaju njemu se okupljaju srednjoškolci. I u tom klubu mi učimo da poštujemo različitosti ili da izbegnemo tuču i tako. Pa da, jeste. Mislim, projekat jeste super. Da. Da, i mislim da ne mislite da je nešto neozbiljno. Od ove jeseni se nam se čak pridružilo dosta drugara iz čak 20 gradova širom Srbije. Jeste. I ja sam htio da vas pozovem, pošto ćemo se mi svi okupiti na konferenciji 27. septembra u Domu omladine. Na konferenciji, i ta konferencija počinje u 12 časova. Tačno, pa mi bismo želeli da vam se pridružite i obratite ako je moguće. Okej, hvala vam puno. Hvala, doviđenja. Rekao je doći. On nikad jaču konferencijama.